Dakle, dolazimo do momenta gdje se sjećam tog jednog dana. I ja sam dobila komentar ono tipa, izvini kao molim te, stvarno me bacaš u depresiju sa svojim pričama. Znači, nikoga ne zanima da li si ti danas dovoljno sposobna za taj posao. Znači, enough. Znači, ne može jednostavno da bude novčano s obzirom na cene i na sve ostalo, a izgaraš. Sada prelazimo na drugi deo mog delovanja, a to je zapravo da sve vrijeme Knjigatron postoji. Znači, sve vrijeme YouTube kanal Knjigatron postoji, ja na njemu radim, veoma sam zadovoljna na koji način na njemu radim, stičem dosta nekih poznanstava u suštini i to je nešto čime se ja bavim od svoje 16. godine. Taj projekat kao takav, znači do momenta dok sam posljednji video objavila, traje 5 i po godina. Dakle, to je nešto što se gradilo jako, jako dugo. Ja sam dosta nekih intervjua odradila, dosta sam širila svijest o tome šta je zapravo BookTube zajednica. Dakle, nije to bilo nimalo naivno. Postala sam ambasador Lagune sa svojih 18 godina. Znači, to su prosto sve neke stvari koje su se dešavale umeđu vremenu, koje ti radiš for free. To je konkretan posao koji sad tebi donosi novac. Bilo kakav novac. Znači, ne mora da bude mjesečna plata, nego bilo kakav novac. I dolazimo do momenta, gledam ja oko monetizacije, šta ću, kako ću, s obzirom da je Knjigatron poprilično kasno bio monetizovan. Sada smo prva godina faksa, taj cash se potroši, ja ono spadnem, znači na taj džeparac, dobijam džeparac od mame i tate i tako dalje, studiranje je veoma bitno, prva godina je, treba da se posvetim tome, svemu ostalome, međutim meni naravno to ne da mira, jer prosto, kako ti objasnim, to je taj neki unutrašnji osjećaj, znači osjećam ga i ne mogu to da stavim sa strane. I sad sam sebi rekla, dobro, imamo iskustva u tom fizičkom radu na neki način, rad sa ljudima, dosta smo tu naučili i svega ovoga što ste imali priliku da čujete i sada sam bila u fazonu, vreme je da pokušamo da nešto odradimo i na kreativni način. Dobro. E sada, dolazimo do momenta, znači prešli smo jedan, drugi, dolazimo do trećeg posla. To su bili momenti kada sam imala plaćene recenzije knjiga, fotke koje sam radila konkretno za te recenzije knjiga i tu sam počela onako malo preko Instagrama da ugrabim ono neki dogovor ovde, neki dogovor onde. To mi je mnogo značilo, jer pre svega ja sam dosta mailova poslala u životu, bila sam u kontaktu sa dosta ljudi, dosta sam izgarala oko tih recenzija. Znači, ja sam tip osobe koja je sa temperaturom od 39, posljednji dan na moru te godine, išao po Pargi, kako bi, znači vodila sam tatu, kako bismo snimili recenziju Lagunine knjige, svetlo između okeana, zato što je naspram Pargije baš postojala ta crkvica, znaš, sa tim kao mini ono nečim što je ličilo na svetionik i što su to bili, to je bila jedinstvena prilika da ja snimim te kadrove, a by the way što sam smišljala tu recenziju još 2 nedelje pre nego što sam krenula na more kako bih je uklopila sa tom knjigom. Recimo, znači to su leveli do kojih sam ja išla u poslu. Zašto? Jer čak i kada nešto nije bio posao, ja sam ga posmatrala kao takav. Znači, ja sam to morala, kao što i dan danas, ovo posmatram kao svoj posao, sve do momenta dok to ne dobije oblik onakav kakav ja zamišljam da moj posao bude. I takav stav sam imala u svakom poslu koji sam radila. Dolazimo do momenta gdje dolaze malo ono ti dilovi i tako dalje. Kada je u pitanju fotografija, nešto čime se ja, naravno, apsolutno amaterski bavim. Mislim, volim to i prosto zanimljivo mi je, volim da predstavljam proizvode i tako dalje. Imala sam prilike da prosto ljudi prepoznaju taj kvalitet i da od mene traže uslugu. Pritom sam to spojila sa književnošću, što je meni u datom trenutku bilo veoma važno, jer kao ono Knjigatron, znaš, ono kao it represents something, znaš, i ipak je to neki kao milestone u tom tvom mini biznisu, slash koji još uvijek nije biznis, ali će postati u jednom trenutku i tako dalje i tako dalje. Dobiješ ono taj cash, wow, prvi novac od nečeg kreativnog. I tu je sada jedna velika onako polemika o tome kako zapravo doživljavaš kreativnost u momentu kada ona bude naplaćena, ali ja stvarno, mislim, znaš, ono, možda je dobra tema za poseban video, da se ne bismo sad previše ovde, da ne bismo odlazili od same suštine i svih ovih poslova, jer postoji još 6 poslova kroz koje moramo da prođemo. Stvar koja se dogodila jeste bila da naplatim video. Sad, čovječe, znaš, ono, radiš prvi video, radiš video za klijenta i u fazonu si oh my fucking god. Znači, treba sada to da uradiš kao što inače radiš, ali naravno opet sa nekom poprilično rigoroznom pažnjom kada su u pitanju detalji. Velika je odgovornost. Ovo je odgovornost drugog tipa koju sad ti počneš da osjećaš i opet je izlazak iz zone komfora. Znači, opet sam sebe stavila u neki moment gde ja počinjem apsolutno drugačiji posao u kome sada treba da se izgradim, u kome sada opet treba da dostignem taj moment kada sam
svoj na svome, znaš, i znaš, sve ti je to onako, imaš dozu straha, ne želiš da pogrešiš i prosto sada kad pomislim na to, sve su to jako lepe stvari, jako lepi momenti u mom životu, iako možda ja u datom trenutku nisam to doživljavala na ovaj način, niti sam u suštini mogla. Pa onda ide, znači to su naredna dva posla, fotke i video, i to je baš bilo onako serious shit for me, razumeš? Gotovo zato što je bilo nešto što sam radila u okviru svog sopstvenog hobija biznisa, znači u okviru svog sopstvenog brenda koji je prezentovao nešto, tako da sam se na neki način osjećala dodatno onako, znaš, kao, ipak kao radim to za sebe, ali kao naplaćujem svoju uslugu, zato što znam koliko sam vremena uložila učeći program, koliko, znaš, i sva ta oprema košta i, mislim, logično, razumeš, koliko košta i tvoj intelekt, recimo, iza svega toga da ti pročitaš neku knjigu i da napraviš recenziju od 3 minuta koja će nekog zainteresovati da tu knjigu kupi. Ne samo koja će nekog zainteresovati, znači ne samo ona koja će zainteresovati nekog ko inače čita, nego hajde da napravimo ono koje će uspjeti da zainteresuje što širi spektar ljudi, kako bi što više ljudi zapravo podiglo tu knjigu, razumeš, i krenulo uopšte bilo šta da čita. Znači, to je taj neki mindset i to je ta neka šira perspektiva i ja sam to unosila u poslove koje sam radila, pored milijuna nekih projekata sa strane koje sam imala. I hoću da kažem da je ovaj moment bio, eto, veoma važan, jer sam shvatila i dobila trunku te neke perspektive da ja bih zapravo mogla jednog dana tu da napravim svašta nešto lepo. Još više sam se zaljubila u video editing, još više sam se zaljubila u fotografiju, još više sam se zaljubila u taj proces same sebe iza svega toga, koncipiranja videa, koncipiranja priče, načina koji želim sve da predstavim i u svemu tome ono što me mnogo dizalo jeste u stvari što sam bila glavna osoba za svaki aspekt, što mi je omogućilo da se zapravo razvijam u svakom aspektu, što mi je omogućilo da steknem različiti, znači veliki spektar skillova. I prosto sam sebe gurala u takve situacije jer sam znala da će jednog dana, a jedan skill koji sam prikupila iz svega ovoga, biti idealan za neki posao do koga će mi biti stalo tamo negdje. Znači, to je to. Razumeš? I stvarno u datim trenucima ja sam smišljeno radila neke stvari jer sam znala da će mi značiti kasnije. I imala sam taj mindset kad treba prihvatiti nešto ili ne, ali želim da mi ovo stoji u CV-u. Znači, da li je u datom trenutku to bila i stvar novca ili nije bila stvar novca, sve te prilike, bilo one plaćene ili ne, ili recimo bile u fazonu ruka ruku mije za neku promociju ili bilo šta slično, uvek sam pomislila, ok, ako podržim ovo, ako odradim ovaj posao, ako učestvujem u tome, da li će to biti dobro za moj CV? Znači, da li će to pokazati ovaj i ovaj skill? Ukoliko da, ukoliko vidim da je to moment koji će mene izgraditi u budućnosti, gdje ja kada završim faks ću imati ono milion nekih stvari koje sam radila, ja sam izgarala za to. Znači, izgarala sam za to ponekad ne dobivši ni dinara. Ali, da se vratimo na poslove. Ok, ustalila sam se malo bila u tim fotkama, video recenzijama, to mi je baš onako prijelo, probala sam u mom umu. To je bilo ono, završila sam te u smislu bilo kakve nervoze i straha. Sada, ukoliko se nešto naravno desi, mogu tome da pristupim samo onako sa radošću, hajde da kažemo. Uvek naravno postoji neka doza straha, ali da preovladava, znaš, da preovladava kreativa, zabava, da preovladava taj neki hype koji osjećaš kada se baviš time, razumeš? I to je ono, znači sad bukvalno osjećam taj hype, razumeš? Bukvalno kada pričam o tome, ono, opet mi se vrati taj osjećaj, odavde mi ono krene energija. I pređimo onda na naredni posao. Sada gledam ovdje. Da, ja sam onda počela, bilo je tu umeđu vremenu, htjela bih samo da spomenem taj kao neki posao, ali to je u suštini više kao pasivni prihod, kad imaš dogovor sa nekim brendom u smislu affiliate linka, na konto čitavog procesa ti dobiješ određeni procenat. Je i to na neki način posao, nije to baš uvek na taj način pasivno, ti opet moraš na neki način i da ispromovišeš taj brand, pa znaš, moraš ono s vremena na vrijeme da spominješ i tako dalje. I opet postoji neka određena doza vremena koju ti ulažeš kako bi na kraju krajeva dobio nešto iz tog pasivnog prihoda. Jako je bitno da budeš u kontaktu sa ljudima, da malo izgubiš tu neku barijeru, hajde da kažemo, koja bi te eventualno stopirala da sa nekim vodiš onako razgovor na tom nivou. I sve je naravno to mene izgradilo, u svakom mogućem smislu, pre svega jer sam ja dozvolila i jer sam dosta razmišljala ovim stvarima, znači baš onako
morate da razmišljate. Morate da razmišljate o poslovima koje radite. Morate da razmišljate o sebi u tim poslovima koje radite. I onda sam ja bila u fazonu, znači šta bi bilo super? Okej, evo, radila sam fotke, radila sam video, pravila sam sudove, radila sam u kafiću i tako dalje. Oduvek sam htjela da pišem. U mojoj glavi je to bilo u fazonu, bilo bi super. Tako je došla prilika, zapravo preko čitavog rada na Knjigatronu. Došao je taj moment gdje sam ja bila u fazonu, oh my god, znači pisat ću recenzije knjiga. I onda sam pisala recenzije knjiga godinu dana. To iskustvo je bilo veoma važno za mene, jer ja sam neko koja od uvek radio recenzije knjiga, u smislu videa, u smislu fotki, i iako ti u suštini pišeš taj scenarijo za video, opet drugačije je. Znači, sada ovako nemamo vizualni aspekt, nemamo zvučni aspekt, već samo kroz reči i kroz tu našu priču mi moramo da predstavimo zašto bi neko trebao ovo da pročita, zašto bi ovo moglo da ga zanima, zašto ovako. I sad ti dolaziš tu u potpuno drugačiji skill set, gdje sam se ja podsjetila dosta stvari. Znači, dođu ti neki momenti, dođu ti neki poslovi koje ti želiš dugo i onda kada ih radiš i kada prođeš određeni moment, nije to to što bi ti radio. Mislim, u suštini želim samo da naglasim da je to skroz okej. Ono što je moja poenta u svemu jeste taj neki princip iza toga da I did it anyways. Znači, i to je godinu dana koji stoje u mom CV-u. You did it anyways, što znači da ti imaš neki skill, da imaš neko iskustvo. Na konto, znači, ti ne znaš šta će biti sutra. Izgubit ćeš posao, spucat ćete nešto ovog tipa, pa sigurno u tom momentu kada ti taj novac bude bio potreban za hleb, nećeš biti u fazonu, znaš kao, ja ne volim, ne, da radit ćeš ga, ono, taj stres u datom trenutku može da bude mnogo manji u smislu, a pa da, kao, već sam to radila, a pa da, s obzirom da si već to radila, možda si već bolji kandidat za ovaj posao, itd., itd. Ako sam ja kroz, recimo, par mjeseci skapirala da definitivno to nije nešto čime bih ja voljela da se bavim, nije mi problem da to radim, smatram da sam u tome bila veoma dobra, sam dosta naučila, ali kao što opet kažem, ne radi me. Jednostavno ne radi me. Nije to taj neki moj deo, ono, delovanja koji mi je van ovog sveta. Recimo, skoro sam počela da pišem poeziju, to me radi. To me apsolutno radi, razumiješ? Zato što pisanje, recenzija, knjiga je mnogo manje kreativan posao nego što zamišljaš. Mislim, nego što mnogo ljudi u stvari zamišlja. Isto kao što je, ne znam, i spremanje neke knjige za ispit mnogo manje kreativan i zabavan proces nego što bi zapravo bilo čitanje knjige ovako uz čaj i kafu na jedno lepo zimsko popodne. To je za sada 1, 2, 3, 4, 5, 6 različitih poslova, 6 različitih skillova, 6 različitih životnih etapa. Dolazimo do momenta na filološkom sam. Prvo što te pitaju, koliko vas želi da bude profesor, koliko vas želi da bude prevodilac? Like, it's the only two options, alright? Znaš kako, ti ne možeš da znaš da li si za jednu ili za drugu opciju, barem ja smatram da je tako, dok se ti ne ubaciš u šemu da ti to radiš. Znači, da ti vidiš kako to izgleda. Da ti vidiš da se tebi to dopada, razumeš? Možda je predmet i profesor dosadan, ogadio ti je predmet, znaš, ali to nema nikakve veze sa tobom i to čak može, znaš, ne mora ošte da znači da ti ne bi bio sjajan u tom poslu ili bilo šta slično. I ja sam toga postala svesna rano na faksu i onda kreće malo i ta presija, znaš, onako, brate, mislim, samo studiraš, realno ljudi oko mene drže časove, pa sad opet dolazimo do te neke faze, počinje da se lomi, ipak je to opet neko novo iskustvo, razumeš, opet sebe ubacujem u taj neki mood gdje imam osjećaj da krećem iz početka, ali to je tako normalno i na to bi trebalo svi da se naviknu, jer to je suštinski jako dobro za jedno ljudsko biti. U svakom mogućem smislu sazrevaš, u svakom mogućem smislu. Dolazimo do momenta, ajde, evo sad ću da nađem nekoga kome ću da predajem. Znači, simple as that, šta sam uradila, znači, ko pravo, ono, dete 90-ih, ja sam napravila flyere, okej, sa informacija. Šta ja radim, koju uslugu pružam, razumiješ, tu sam stavila u fazonu svi uzrasti, mogu čak i da sprejim za ove Cambridge-ove ispite i tako dalje. To sam naravno uradila u datnom trenutku jer sam bila u poprilično dobre kondiciji kada je faks bio u pitanju, znači, baš sam dosta učila, na taj neki način u svojoj glavi zacrtan cilj da 3 godine upadnem ono na budžet, da mi onda 4. i šta god da želim da produžim, da mi bude ono for free i dalje, znači prosto sam bila veoma u tome, veoma u toj materiji i nisam se toliko bavila nekim drugim kreativnim poslovima. Mislim, u tom momentu je krenuo da nastaje Knjigatron Vlogs, što je zapravo ovaj kanal koji se tako zvao na početku. Dok preimenovala sam sve u Milika, pa je krenuo ovaj brand. Ja odlazim i sad treba da predajem našom detetu koje ima 10 godina. U životu nisam predavala detetu koje ima 10 godina. I sada, o čemu se ovdje radi? Radi se o tome da, pod jedan, ja nemam dete. Jer nemam pojma šta znači razgovarati s detetom u suštini. Znači, a kamoli preneti znanje detetu? Okej.
uf, znači nemamo iskustva, do toga smo došli, to jest to smo shvatili, nemamo iskustva. Are we gonna do it anyways? Yes. Sada, kako ti taj posao svejedno radiš najbolje što možeš? Pa tako što ćeš uzeti skill od svih prethodnih poslova. Znači, samo sam se setila momenata. Prvo, Milice, moraš biti strpljiva. Drugo, ne smeš dozvoliti da pokažeš da si iznervirana, ni u jednom trenutku, čak i ako te to dete iznervira, jer deca su, znaš ono, 360 puta ćeš objasniti present simple, ono, znaš, sledeći čas može da pogreši. Opet, znaš, e bi to kao odrasloj osobi će biti u fazonu, daj čovječe, mislim, ono, je moguće, ali to su deca, razumeš, i prosto, kad radiš neko vrijeme sa decom, onda krećeš da kapiraš tu psihu iza svega toga, znaš, i mislim, sediš se na neki način, kakav si ti bio kad si bio dete. Ali je stvar u tome što ti svaki put pre tog časa treba da se prešaltaš u dati mindset. Također, ne možeš stvari da objašnjavaš ovako. Mislim, znaš, ne može dete da shvati šta znači raditi i imati para za nešto kako nešto ne bi polomilo. Jer to košta i košta će mamu i tatu i bit će skupo i onda zbog toga preko gledanja ovakvog videa. Znači, nego će morati da shvati da neće moći da ide u bioskop ili da neće moći da ide u igronicu sa drugarima ukoliko polomi grebe skup hi-fi koji se nalazi u kući. Mislim, taj level, razumeš? Deci moraš da pojednostaviš. Znači, moraš da im objasniš uzrok i posljedicu, da ta posljedica bude onako u njihovoj glavi, ajde da kažemo nešto, znaš, ono. Isto tako, onda, znaš, počinješ te principe bukvalno da učiš kroz taj posao i naravno u svemu tome ti shvataš da li je to nešto što bi ti radio ili ne. Posle određenog vremena sam teaching kao takav, prezrela sam ga u tom nekom smislu gde nemam frku, smatram da bih sada, bez obzira koji materijal je u pitanju, bez obzira koja tema u pitanju, smatram da bih mogla da se snađem, da bih mogla taj posao dobro da uradim. Jer na kraju krajeva ja recimo i ovaj video shvatam poprilično predavački. Mislim, ovo je na neki način taj neki moj koncept, ne način na koji ja objašnjavam stvari, razumeš, i dosta pričamo na ovom YouTube kanalu i to je taj neki predavački mindset, hajde da kažemo da ti nešto objasniš, da pobliže približiš. Eto kako mi je recimo teaching dodatno pomogao u ovome, ali kako je prevashodno YouTube na kome sam radila tolike godine i objašnjavala ovakve stvari, pa samim tim i recenzije knjiga nekada pomogao u datom poslu. Znači, samo pokušavam u svakom mogućem momentu u ovom videu da vam uvežem čitavu ovu stvar, da shvatite koliko je zapravo sve uvezano i koliko je sve važno. I s toga zapravo, znaš, ono, naučite nešto što ćete primijeniti na sobstveni plan. Krenuo je teaching, imala sam iskustva i sa odraslima. Kako ti kažem, probaš malo tamo, malo vamo, malo namo. Ja nikada nisam htjela da se zatvaram nekim poslom, da sada budem konkretno uvek zaposlena negde. Volila sam stvari preko preporuke i često sam dobijala različite ove časove preko preporuke. Također, kao što sam rekla, ko pravo dete iz 90-ih, oblepila sam BG svojim oglasom. Na konto toga dobila sam ljude koji su me pozvali i prosto, znači, na taj način sam sebe stavila tamo. Milion tih poziva, sa milion ljudi se ne poklopiš, ne znam, znaš, ono, ima ih svakakvih, nebitno. Kroz taj proces ti shvataš kako ti želiš da radiš. Da li ćeš online, da li ćeš uživo, da li oni dolaze kod tebe kući, da li ti odlaziš kod njih kući, pa u zavisnosti od toga znaš koliko je dugačka lokacija, recimo ako sada odavde treba da idem, ne znam ti ni ja tamo negde, logično cijena časa će da se poveća jer postoji vremenski period koji ti treba da potrošiš kako bi otišao tamo i vratio se nazad, pa onda shvataš neke stvari i o cijenama časova itd. itd. I I'm still doing it to a certain degree, znači i dalje sam u tome do nekog određenog stepena, ali sam to smanjila na neki podnošljivi minimum kako bih mogla da se posvetim drugim stvarima. I sada dolazimo do narednih poslova. Posle ovoga ostalo je još dva, tako da privodimo kraju polako sve ovo. Sve vreme, znači treba da spomenem YouTube AdSense kao nešto što jeste bio izvor prihoda. Pogotovo od kada je Milika počela da doživljava taj neki svoj sjaj, došli smo do momenta da meni onako legnu neke lepe parice sa YouTube-a. Ovo je tek ono underpaid, razume? I nije me sramota da kažem, s obzirom na kvalitet videa i na sve to, ipak naš publika i te reklame i sve ostalo odlučuju visinu tog novca i različiti algoritmi i porezi koji se skinu, nije ni važno, ali kraj krajeva nije ni važno jer opet ne bismo ni došli do te cifre da nema svih vas i da ne ulažete vi svoje svo dragoceno vrijeme u tome, tako da sam ja prezadovoljna. Mislim, meni je to jedan od najdražih prihoda i u suštini je nešto što kaplje ono na taj neki način i učite toj nekoj strpljivosti. Tako da AdSense kao takav me je dosta naučio koliko zapravo volim ovo što radim. To je definitivno ono što je bilo ključno u razgraničavanju u mojoj glavi, a to jeste, okej,
možda sada zarađujem toliko i toliko od ovog YouTube kanala, možda ću ili možda bih od nekog drugog zarađivala više, ili možda bih tamo negdje imala mnogo više novca u nekom drugom poslu, ali ipak na kraju dana, ovo je ono što mene zapravo radi. U tome je suština. Znači, u momentima kada je taj novac na taj način kapao, kada ti učiš novi program za editovanje, kada radiš ovo, kada radiš ono, kada edituješ videe po 6-7 sati i tebi za to legne 2,5 dolara, u tim momentima ti kapiraš da li to što radiš zaista voliš ili ne. Jer ukoliko to zaista voliš, taj algoritam i sve to neće biti problem. Neće biti problem, slavit ćeš svaki dinar koji dolazi sa te strane, tezgarit ćeš milion nekih stvari sa strane, dok taj AdSense ne dovedeš do momenta gdje bi mogao da bude. Ili, znači ono, ne znam, dok kombinuješ sa nekim sponzorstvima ili bilo što slično, zašto definitivno guramo 24/7. To je taj mindset. Bila sam jedan period gdje sam se definitivno onako gubila u sadržaju, bila sam dosta u konfliktu sama sa sobom i samo u jednom momentu zbog sklopa različitih životnih stvari ovo je poprimilo oblik kakav ima sada. Zato što sam sa svakim videom ono becoming more and more myself and doing it unapologetically. Jednostavno. Kada to shvatiš i taj AdSense koji je kapao sve ove godine i to malo novca što je došlo sa te strane je u meni zapravo pokrenulo razmišljanja. Ja sam spremna za ovo da izgaram do 5 ujutru i da nakon toga operem zubi, istuširam se i da se pojavim u svom poslu od 9 do 5 ako je to ono što moram da uradim. Da, jesam. Znači ja sam našla svoj odgovor na to pitanje kroz ovaj pasivan prihod ili konkretno taj posao sam radila sve ove godine. Samo sam htjela da dodam tu perspektivu, znaš, gdje posao nije samo u pitanju visina te zarade. Šta te taj posao nauči? Šta te nauči manjak para? Šta te nauči višak para? Šta te nauči nula para? Naravno, govorili, ja sam željela ovaj video tako da koncipiram da pričamo o tome šta mi je donosilo novac. Trenutno sam u kombinaciji, znači različitih stvari i to je nešto što mi se zapravo mnogo dopada. Malo časovi, malo AdSense, malo neki dogovori, malo ovo, malo ono, znači guramo 24/7 kao što sam rekla. S druge strane, imam neki part-time job koji je napokon onako, i zanimljiva je priča zapravo za njega, a to je da sam posle teachinga i svega toga bila u fazonu dobro. Znaš šta, dok sam na filološkom smatram da bi trebalo da osetim i prevodilački posao kako bih skapirala da li se meni to dopada ili ne, ali u suštini nikada nisam imala konkretnu ideju kako bi to izgledalo. Nisam nešto specijalno ni jurila za to jer baš naš ono nisam htjela da prevodim sada neke stvari koje su mi se onako baš na faksu, nisu mi se dopale, razumiješ? Htjela sam onako neki dinamičan prevodilački posao i nisam znala dakle će to da dođe, međutim došlo je do jedne prilike u kojoj sam trenutno, a to je nešto što ima veze. Prevodilački je posao, ali u suštini su u pitanju i društvene mreže. I prilagođavanje prosto stranog sadržaja društvenim mrežama na ovom području i I've never been so happy in my life. A new experience. Govorim o samom tipu posla gdje su zapravo uspjele da se umreže društvene mreže kojima se ja bavim toliko dugo i taj prevodilački posao koji sam zapravo priželjkivala posljednjih 6 mjeseci gdje sam nekako vidjela u tome tu priliku da se pomirim sa dosta nekih stvari i mojim procesom na samom fakultetu i da shvatim da opet, znaš, pored tog fakulteta ja zaista mogu da vredim nešto na osnovu svojih različitih skillova i da ne bi trebalo sebe, pogotovo na tip fakulteta kad studiraš jezik, da sebe stavljam u taj neki kalup jednog ili dva posla ili bilo čega sličnog. Tako da je trenutno to neka postavka koja mi je poprilično nova, ali također i oslobađajuća. Opet dolazimo u tu neku fazu gdje je novo, gdje se gradi neki dodatni skill, samo što sada posle toliko godina ne doživljavaš to na isti način. Ne doživljavaš to na isti način drame. Jer imaš iskustva iza sebe. Tako da to je neki moment gdje smo trenutno, shvatili smo dosta stvari i svaki od ovih poslova je meni pomogao da budem u ovom momentu gdje sam sada, da shvatim kako vidim svoj život, kako vidim sebe, jer ti kroz posao dosta upoznaješ i to kakav si ti, kakav si sa drugim ljudima, kako želiš da funkcionišeš u životu, kako želiš da koncipiraš svoj život, jer konkretno ta stvar kojom ćeš se baviti će dosta uticati na koncept tvog života, znaš. Pa tu je onda dosta i stavljanje nekih drugih faktora. Aha, sa kime se družim? Da li se družim sa ljudima koji imaju apsolutno drugačije vizije od mene, ili pak imam društvo koje isto izgara kao ja, koje isto na 300 nekih različitih strana. Pa onda recimo čak i u ljubavnim vezama uvek gledaš i to, jer dolaziš u te neke godine, razumeš, kada se te stvari gledaju, kada je bitno da budeš sa nekim koji ima sličnu ili
istu viziju, viziju života i sve je to ono što se zapravo događa i što se zapravo gradi u tebi, oko tebe i u ljudima sa kojima imaš kontakt dok ti radiš sve ove poslove, počevši od pranja sudova i smene od 9 sati, do toga da ti neko skine pola dnevnice na konto toga što si odmorio, do toga da budeš plaćen za svoju kreativnost i da shvatiš kako izgleda kreativnost kada je plaćena, pa sve do toga da skapiraš jednog dana šta znači staviti neki drugi deo života na malo low-key moment kako bi izgurao nešto u šta zaista veruješ, u šta možda ni ne mora da veruje toliko ljudi. Znači, to je taj neki spektar. I ti kada taj spektar staviš u ovu glavu, ti dobiješ jednu jako široku perspektivu koja samo u budućnosti može da ti pomogne. I ja se isto tako nadam da sam vam ovim videom, ovom pričom i ovom perspektivom pomogla. Naravno da ćete vi iz svega ovoga uzeti ono što je primenljivo na vas. Ja sam želela da vi budete u poziciji da pored svega što biste tražili na internetu, koja zadruga, gdje i kako da se učlanim, šta da radim, šta mi treba od papirologije, šta ovo, šta ono, da vi pored svega toga možete ovo da nađete na internetu i da možete da nađete ovu finu epizodu, ok, nečije priče i nečijeg iskustva i da iz nje uzmete ono što vam je najpotrebnije u datom trenutku. To je to, naravno, za sada. Kad budemo pričali za 5 godina, očekujem da će video biti još bolji, da će biti još više iskustva, da će biti još više poslova koje sam radila i još više skillova koje sam stekla. Eto, htjela sam da podelim svoj mindset iza svega ovoga, da podelim tu priču sa vama, da također vam dosta uvežem i da vam pričam o tome koliko je zapravo posao i život uvezan. Koliko god mi je želeli to kao baš na taj način striktno da odvojimo, ipak je, znaš, ukoliko to doživljavaš na način na koji ja doživljavam kao nešto veoma važno u životu, kao nešto što bi prevashodno trebalo da ti izgrađuje kao osobu, znaš, onda shvatiš da je perspektiva siva. I to je ono što sam htjela. Ništa nije crno-belo, znaš, pa nijedan posao nije takav. Samim tim, ovo je bio neki moj doprinos univerzumu i svima vama, s obzirom da smo se složili oko toga da je ovo tema o kojoj biste volili da čujete. I was determined to deliver, and so I did. Tako da, šta bih vam drugo rekla, nego volim vas puno i eto, želim vam svu sreću bukvalno u svim mogućim poslovima koje budete radili, u svim mogućim skillovima koje budete stekli, želim vam pre svega jedan zdravi, širok mindset u svemu tome, želim vam da shvatite koliko je to sve dobro za vas u kojoj god situaciji se nalazili i želim ono da kroz sve to se izgradite kao osobe, da to bude jedna tvrđava koju niko neće moći da sruši jednog dana i da budete svesni da ste to uradili sa svojih 10 prstiju. To je jako bitno. Ljubim vas puno, baterija se prazni, došli smo do kraja svega ovoga, vidimo se sutra, ljubim vas mnogo, ćao!